globalno zagrevanje je sve više uočljiv problem, iako smo ovu temu poslednjih godina pomalo i zanemarili. Ako ništa drugo, pogledajte kakvo je bilo prošlo, pa i ovo leto, mnogi će reći vrelo. Paraćinu je potrebno više zelenih javnih površina, a pojedini delovi naše opštine su u deficitu kada je ova tema u pitanju. Zašto pričamo o zelenim površinama? Pa zato što one umanjuju efekat globalnog zagrevanja, krošnje drveća hlade površine zemlje i proizvede dodatni svima nama neophodni kiseonik. Vraćamo se na ono što je glavna tema naša danas, a Paraćinsko udruženje građana EKOS ove godine sprovodi projekat Zelenopolis, gde se bave problemom deficitarnosti zelenih javnih površina kao jednim od segmenta, odnosno segmenata adaptacija na klimatske promene, koji je od strane građana i stručnjaka identifikovan kao važan za lokalnu zajednicu u kojoj mi živimo. Nosilac, odnosno ne nosilac, već osoba koja predstavlja projekat i sve aktivnosti udruženja građana EKOS je Anđelka Milanović. Bili ste pre nekoliko meseci gost u našem studiju, tada smo pričali o nečem drugom. Sada radite jedan novi projekat. Zašto ste izabrali ovaj društveni problem? Neka to bude prvo pitanje. Ja mislim da klimatske promene i posljedice koje one ostavljaju se tiču svih nas. Nekih desetak godina unazad govorilo se o problemu klimatskih promjena, pa je to bilo nešto što smo doživljavali kao nešto daleko, nešto što će se tek desiti. A mi smo zapravo u problemu. I kad ovo je definitivno nešto što je zajedničko za čitavu planetu, pa prema tome i Srbija ništa nije izuzeta iz ovog problema. Mnogo je važnije koje ćemo mi korake preduzeti kako bismo se prilagodili klimatskim promenama, jer one neće tek tako nestati. Posljedice su izuzetno velike. Tu imamo ekstremno visoke temperature, pogledajte samo ovaj sada talas vreli koji imamo u Srbiji, koji nije samo u Srbiji, u celoj Evropi imate ovaj vreli talas koji traje jako dugo sa visokim temperaturama, tu su neminovno pojave šumskih požara, naravno tu trpi poljoprivreda, suša, nestašica vode. Dakle, to su vrlo ozbiljni problemi i jako je važno da se na vreme, ukoliko već nismo izgubili u vremenu, prilagodimo i na neki način adaptiramo kada, kao pre svega sada govorim o našoj lokalnoj upravi, šta je to što lokalna uprava može da uradi kako bi smanjila ranjivost na klimatske promene. Doći ćemo do tog momenta jer ste imali razgovore sa predstavnicima lokalne vlasti. Verujem da ste im ukazali na problem i makar da vidimo da li će biti preduzeti neki koraci, ali idemo redom. Realizacija projekta koji sprovodite, rekao sam, naziv je Zelenopolis, je započeta radionicom Katastar zelenih javnih površina, instrument za plansko i održivo upravljanje u regionalnom start-up centru. Došli smo do podatka, u stvari do pitanja, da li Paraćin ima katastar zelenih javnih površina ili nema i koje su teme bile na ovom događaju? Katastar zelenih površina Paraćin nema kao dokument. Ima ga Beograd, ima Novi Sad, recimo ima Niš, ali da kažem manje sredine kao što je naša, nema katastar. I uopšte i katastar zelenih površina u ovim gradovima nije nešto što je odrađeno ne znam koliko godina unazad, već predstavlja jedan, da kažem, novi dokument, jer upravo zbog toga što se videlo da je potrebno uozbiljiti čitavu situaciju oko klimatskih promjena. Katastar je inače dokument koji u jednoj sredini, kao što je recimo Paraćin, ima podatke, to je baza podataka o drveću, koji je fond, kako je raspoređen,
koje su vrste stabala. Ono što je katastar za kuće, zgrade, parcele, ovde je katastar zelenih javnih površina, o tome koliko... Vi imate mogućnost da putem katastra u svakoj ulici zabeležite svako drvo, bukvalno, zabeležite vrstu i eventualno posle toga intervenišete ukoliko je to neophodno. Katastar vam je dokument koji vam omogućava da održivo upravljate zelenilom kada ga donesete. Šta to znači? Vi onda na osnovu te realne slike na terenu tog fonda koji imate planirate koje ulice, koje treba ozeleniti, šta je tu, koje vrste stabala iskoristiti. Znate, nije sve jedno koje ćete stablo posaditi. Što raditi planski, ne? Apsolutno, apsolutno, zato što vi imate ulice gde su trotoari jako uzani i gde je zaista negde i nemoguće posaditi stablo, ali imate i mogućnost, ako su to ulice koje nisu u samom centru grada i imate domaćinstva koja su izrazila želju da im opštinska uprava da neko drvo koje bi oni zasadili u okviru svog dvorišta, što je i to jako važno. To više nisu zelene i javne površine ako je već u vašem dvorištu, ali ako tamo ne postoji mogućnost da se to odradi na nekoj sredini, u nekom platovu u samoj ulici, onda to treba odraditi na ovaj način. Primer radi, imate Dubrovačku ulicu koja je jednosmerna ulica, jako je zaista uzana, gde vam je asfalt do same ograde i gde je nemoguće posaditi drvo. Ali, dakle, postoji mogućnost da to odrade građani. Ali tamo gde imate široke trotoare, gde imate tranzitne ulice, a veoma mali broj stabala, mislim da je to vrlo značajno da se shvati ozbiljno i da lokalna samouprava preduzme određene korake. Hajde sada, bukvalno kada se završila radionica i nakon nekoliko nedelja kada ste sprovodili projekat, zamolio bih za kratak odgovor, želim da uvedem u sledeće pitanje. Do kakvog ste zaključka došli? Nije teško osvrnuti se u Paraćinu i pogledati da li imamo... Paraćin ima nekoliko parkova, ali da li je to dovoljno? Da li imamo zelenih površina dovoljno u Paraćinu ili ne? Paraćin, nažalost, ima jedan park. I to je ovaj park koji mi doživljavamo kao park pored Crnice, pored crkve. To je taj park. Ja imam podatak da on zauzima nekih 2,5 hektara. Što se tiče parka pored hale, to je zonalni park. Kategorizacija drugačija. Tako je, tako je. Recimo, parkom se smatra, zonalnim parkom smatra se i park Staklara, ali kad vi pogledate sada kojim brojem raspolaže taj park, vi nikako ne možete da ga svrstate u kategoriju parka, jer on to ne zaslužuje. Znači, ovo moja konstatacija nije baš tačna? Nije. Pretpostavljam da znate 7. juli kako je nekada izgledao, da on imao zaista stoletna stabla, da je tu nekom nekontrolisanom, nedozvoljenom sečom stabala urađeno nešto što mi danas možemo slobodno da označimo kao primer devastirane sredine. 7. juli je na neki način mogao da bude, da predstavlja pluća Paraćina, jer vazduh, vreli vazduh, kada prelazi preko stabala, on se hladi i samim tim on u grad već donosi rashlađen vazduh. Mi nemamo ni pored autoputa, Paraćin je tako pozicioniran između autoputa i železničke stanice, pruge, da mi nemamo taj zeleni koridor koji bi nas isto štitio od, znamo i da košava duva u pravcu, da nanosi zagađujuće materije s pravca autoputa ka gradu. Dakle, taj zeleni koridor bi nam bio jako važan, a nemamo ga. Tranzitne ulice, ovim projektom je rađena aplikacija koja nosi naziv Zeleni trag, nalazi se na sajtu EKOS-a, gdje možete da pogledate. Mi smo mapirali stabla u 8 tranzitnih ulica,
To je ulica Carice Milice koja vodi od autoputa ka gradu, Nemanjina ka Staklari, Majora Marka, Tome Živanovića, Vrapčanska, Đurđe Brankovića. Gotovo svude nedostaje. Vidovdanska. Dakle, Đurđe Brankovića recimo nema ni jedno stablo. Vrapčanska koja je jako duga ima 17, Franše de Perea ima jedno, tako da u Vidovdansku imamo neku grupaciju stabala što je jako dobro i to stabla sa širokom lisnom površinom i širokom krošnjom. Ali ono što smo primetili to je da su neravnomerno raspoređene. Vi imate recimo neku grupaciju u jednom delu ulice, a onda imate ulicu, ostatak gde nemate nijedno stablo. Zbog ovih visokih temperatura asfalt se greje, beton zgrade isto, tako da mi u ovom letnjem periodu u gradu imamo efekat toplotnog ostrva. Zato što i asfalt i ta i zgrade u toku dana apsorbuju tu energiju, a posle u toku noći one oslobađaju tu solarnu energiju koju su u toku dana apsorbovale. Tako da centar grada uvek ima višu temperaturu od oboda grada. I zato je važno da shvatimo pitanje deficitarnosti zelenih javnih površina kao problem u okviru klimatskih promjena. Kratko samo dodatak, ko baš i nije iskusio kako to znači, a da je temperatura veća u centru nego recimo na Karađorđevom brdu ili pored reke, samo neka prošeta uveče, već dve noći je temperatura, eto sada negde pred kraj jula, daleko niža kejom nego što je to recimo u samom centru grada. Ali da se vratimo na projekat Zelenopolis, šta je projekat Zelenopolis? Ovde vidimo EU za tebe i ispod piše Zelenopolis. Upoznate nas sa projektom. Projekat Zelenopolis, čiji je nosilac EKOS, kako ste već naveli, realizuje se u okviru projekta Beogradske otvorene škole, Zeleni inkubator, koji finansijski podržava Evropska unija i Fundacija Friedrich Ebert. EKOS je prošle godine kao partnerska organizacija u Nekopu bio deo projekta, ali ove godine smo, da kažem, nastupili kao nosilac projekta. Ono što je važno to je da Beogradska otvorena škola svojim projektom Zeleni inkubator, gde se realizuju projekti udruženja, imala za cilj da ojača kapacitete udruženja u lokalnim sredinama za oblast zaštitu životne sredine, kako bi i završetkom ovog projekta, svako udruženje završetkom svog projekta zapravo bilo ojačano i spremno za neke druge, ali i spremno da pomogne ukoliko je to neophodno savetima, lokalnoj upravi, zato što ponekad u okviru udruženja možete naći zaista ljude koji su izuzetno stručni i koji mogu se naći na uslovno usluzi lokalnoj upravi da pomognu u rešavanju nekog zajedničkog problema. Ili ti da ukažu na zajednički problem kako biste posle negde zajedno mogli da reagujete. Šta bi mogli da budu ciljevi? Mi smo od početka pričali o zelenim površinama i tom globalnom zagrevanju, na koje probleme ste ukazali, odnosno koji bi bili ciljevi ovog projekta? Cilj je, prvo, ono što je osnovno, to je da smo identifikovali i utvrdili da imamo deficitarnost. Na osnovu toga treba raditi buduće planove. 2021. godine marta meseca donet je nacionalni zakon o klimatskim promenama. Podzakonska akta još uvek ne obavezuju lokalne uprave na izradu dokumenata iz oblasti adaptacije na klimatske promene. Međutim, ovim projektom je zapravo na neki način idemo korak ispred i iniciramo kod lokalne uprave izradu akcionog plana adaptacije na klimatske promene. I smatramo da kroz
te kontakte sa lokalnom upravom, da možemo svi zajedno da shvatimo da je važno rešavati ovaj problem, ali da je važno isto da ako želimo da postignemo rezultate, da to mora biti zajednički rad. Mi kroz ovaj projekat zaista mnogo učimo. Na samom početku realizacije projekta koji je krenuo 1. aprila, završava se 30. oktobra, imali smo trening u Vrnjačkoj banji, četvorodnevni trening koji je organizovala Beogradska otvorena škola kao nosilac projekta Zeleni inkubator, gde smo mi dobili smernice kako treba raditi i realizovati projekat. Prvi put smo se susreli, neka udruženja naravno, ne sva, sa metodologijom praćenja i javnih politika i izradom narativnog finansijskog izveštaja, i to nam je zaista bilo od velike pomoći. Ali mi zapravo sve vreme trajanja projekta imamo podršku Beogradske otvorene škole kako bi taj projekat bio realizovan na najbolji način i gde bi se vidjeli zaista efekti tog projekta. I u tom smislu Beogradska otvorena škola je angažovala mentore. Mi smo se kao svako udruženje koje je u okviru tog projekta moglo je da se odluči za određenu oblast u kojoj želi da se na neki način usavrši. ECO se odlučio za evropske integracije i klaster 4, tako da je naš mentor gospođa Danijela Božević konsultantkinja za evropske integracije, i 3 meseca narednih mi ćemo biti u kontaktu sa njom pri izradi i realizaciji budućih događaja. Hoće li biti u Paraćinu sada kratko u nekom narednom periodu? Ja se nadam, ukoliko to se budu mogućnosti, da vremenski da se ne poklapa sa nekim obavezama gospođe Božović, da će biti tu, jer imat ćemo krajem augusta, početkom možda septembra, okrugli sto sa lokalnom upravom gde ćemo razgovarati o ovom projektu, o lokalnom planu, adaptacije na klimatske promene, o budućim planovima, gde bi njeno prisustvo bilo vrlo značajno. Razgovarate sa građanima, imate nekoliko, odnosno imate saradnike na nekoliko strana, a kada sam recimo posetio vaš sajt, posećivao sam ga ranije, ali kada sam nedavno gledao šta sve radite, primetio sam i par fotografija sa terenskom anketom na klimatske promene. Pitali ste građane Paraćina, odnosno sproveli anketu, koja su bila pitanja, odnosno do kakvih ste tu zaključaka i odgovora došli? Terenska anketa je rađena na samom početku realizacije projekta. Zajedno sa ECOS-om radili su je učenici tehnološke škole, jer je u okviru projekta tehnološka škola zvanično saradnik na projektu. Učenici i ECOS su želi smo da dobijemo informacije od građana upravo kako doživljavaju klimatske promene, da li su svesni klimatskih promena i šta je to eventualno, koja su njihova očekivanja od lokalne uprave, na koji način te promene mogu biti ublažene, a da i na kraju krajeva koji su njihovi predlozi, što nam je bilo jako važno. Šta su rekli? Pa rekli su između ostalog ono što sam malo pre navela, da bilo je slučaje da su rekli da u njihovim ulicama nema ni jedno stablo, da bi želeli da lokalna uprava to reguliše, a bilo je i onih predloga tamo gde nije bilo moguće, dali su predlog, pa dobro, ako ne može na ulici, hajmo da zasadimo u dvorištu, pa ćemo i tako to da poboljšamo situaciju. Te predloge mi ćemo prezentovati upravo na okruglom stolu koji sam najavila lokalnoj upravi, jer je jako bitno da postoji taj kanal komunikacije između građana i lokalne uprave. Na kraju krajeva, da izopšte ne znaju šta misli njeni građani po tom pitanju. Naravno. A odmah da se nadovežem, rekli ste da ćete prezentovati, ali sam takođe video jednu vest sa fotografijom
gde ste vi, odnosno gde vi razgovarate sa gospodinom Ružićem, članom opštinskog veća, to znači da ste već u kontaktu sa opštinarima. Šta ste im prezentovali? Je li su svesni ovoga? Mi smo sa ovim projektom krenuli sa očekivanjima da ćemo imati dobru komunikaciju sa lokalnom upravom. Ja zaista mogu da kažem da je bilo zadovoljstvo u tom prvom kontaktu. Znate, ljudi vam obično obećaju, pa sad posle da li će biti, da li neće biti. Međutim, tu nisu zaista obećanja. Mi imamo potpunu podršku lokalne uprave, pre svega gospodina Saše Ružića. Tako da radionice koje smo organizovali bile su posećene i bilo je dosta ljudi koji rade na mestima vezano za zaštitu životne sredine u lokalnoj upravi, što je, dakle, i njima tema bila interesantna, i ne samo interesantna, već da je predočeno da ovim projektom možemo napraviti neke značajne korake. I ne samo da možemo, nego zašto ne bismo napravili bolje korake. Sam taj okrugli sto podrazumeva između ostalog i potpisivanje memoranduma o saradnji između EKOS-a i lokalne uprave. Za sada nemamo zaista nikakvih sumnji da neće doći do potpisivanja tog memoranduma. Šta više, u okviru projekta u obavezi smo da radimo monitoring lokalnih javnih politika, tako da smo bili stalno u kontaktu sa lokalnom upravom za dobijanje odgovarajućih dokumenata gde bismo mogli da propratimo koliko su klimatske promene implementirane u određena dokumenta lokalne uprave. Ja moram da izrazim svoje zadovoljstvo da smo mi, dešavalo se, poslali danas maila da smo dobili već sutra odgovor. To nije bio slučaj ranije, i tako da sve pohvale za lokalnu upravu, i to je nešto što obećava i što nam, da kažem, daje uverenje da ćemo raditi zajednički na ublažavanju i izradi dokumenata vezano za adaptaciju na klimatske promene i, da kažem, na nekom boljitku zajedničkom. Evo, ja ću sad to onako narodski pred kraj da vam postavim jedno pitanje pre nego što pitam za sledeće korake, da napravimo jedan zaključak da smo, makar sam ja tako razumio, da Paraćin nema dovoljno zelenih površina, to je znači konstatacija. Vi ste upoznali opštinske službe, ukazali na probleme, verovatno i sigurno sam, i rekli ste i sami da imate neka rešenja, to ne može da se uradi za godinu, dve ili tri. Šta bi u Paraćinu trebalo da se desi da bi Paraćinci ili vi ili neki drugi projekat pokazao ili istraživanje da kažu aha, sada smo bolji nego što smo bili pre nekoliko godina? Šta konkretno treba da se uradi? Mislite za ovaj projekat? Da, nakon ovog projekta, da se Paraćin ozeleni, da dođe pošumljavanje, da su ovim ulicama posadi po neko drvo, je li to? Da. To je ovo o čemu sam govorila, da je neophodno da se radi akcioni plan adaptacije na klimatske promene, gde će unapređenje zelenih javnih površina biti implementirano u okviru akcionog plana. To je onda obavezujuće. Obavezujuće za lokalnu upravu da mora da preduzme određene korake. Baš tako, mislio sam na konkretne akcije. Tako je, da mora da preduzme određene korake u određenom vremenu kako bi unapredila zelene javne površine. Ono na čemu ćemo raditi, to je da sa lokalnom upravom na okruglom stolu razgovarat ćemo o otvaranju stranice zaštite životne sredine na sajtu opštinskom, gde će biti dostupna sva dokumenta vezano za klimatske promene, gde će građani moći to da se informišu, na kraju krajeva i edukuju, a sa druge strane, gde u okviru stranice će biti zastupljeni svi segmenti, vazduh, voda, upravljanje otpadom, klimatske promene, i gde mora da se postave neki, uspostave kanali gde građani mogu da postave pitanje, da dobiju odgovor, jer lokalna uprava zaista mora da u budućem periodu pokaže tu spremnost za transparentnost.
da pokaže šta je to što ona radi, da ima komunikaciju sa građanima. Ne znači da će se odraditi sve odjednom, znate, ali hajdemo da napravimo neke korake, male, ali da smo svesni da nešto činimo i da to ne bude nešto što radi lokalna uprava, da građani ne znaju, naprotiv. Ta transparentnost omogućava komunikaciju i to je nešto što daje poverenje građanima da će moći ta tema makar da se pokrene sa neke tačke. Pa odmah sa tim u vezi za kraj, koji su sledeći vaši koraci, projekat, rekli ste, traje do kraja oktobra. Tu ste znači negde na polovini, ako dobro računam. Šta sledeće radite? Samo ako dozvolite da kažem da smo ovih dana postavili na sajt reportažu Zeleni trag. Tako je, to nismo pomenuli. To je 15-minutni film, jel? Tako je, to je više lični na kraći film nego na reportažu, s obzirom traje 15 minuta, gde smo pokazali tranzitne ulice, komentarisali deficitarnost u gradu. Mogu naši gledalci i svi oni koji interesuju da pronađu na YouTube-u, rekli smo, ponovimo još jednom, zove se Zeleni trag. Nastavite, izvinite. Radili smo i aplikaciju gde smo u okviru tranzitnih ulica mapirali postojeća stabla, pobrojali stabla, odredili po vrsti njihovu pripadnost, tako da je i ta baza podataka može da bude jedan dobar alat lokalnoj upravi za buduće planiranje unapređenja zelenih površina. Ono što nam predstoji, to je da građani slikaju svoju ulicu. Da li je dobra, da li je dobra situacija ili je loša, nebitno. Neka pokažu kako izgleda njihova ulica. Te fotografije je potrebno da upute na projektnu mail adresu Zelenopolis, gde ćemo mi vršiti odabir najboljih fotografija i u avgustu imat ćemo izložbu fotografija. Odnosno one koje ukazuju na problem. Tako je. Tako je. Dakle, imat ćemo izložbu fotografija, a onda predstojeća aktivnost je i izrada publikacije koja objedinjuje sve ovo što smo sada govorili sa određenim preporukama i sa nekim kratkim tekstom, čisto da upoznamo građane šta su evropske integracije, šta se to očekuje od Srbije, kako se tu pronalazi lokalna uprava i pretpostavljam da će gospođa Danijela Božović imati svoj autorski tekst u okviru publikacije. Predstoji nam, dakle, i okrugli sto, razgovor sa lokalnom upravom. Dakle, imamo dosta toga da ispratimo. Pozvala bih građane da to prate i na sajtu. Na kraju kraja ovo se tiče njih. Jeste, jeste. I zato je bitno da se uključe, jel? Naravno, naravno. Ukoliko želimo da menjamo, znate, građani su nekako uvek raspoloženi da kritikuju, ali ako budu iskreni prema sebi, moraju da znaju da pođe od toga šta sam ja kao građanin učinio za to. Prvi korak je, ako već imam poziv da nešto menjam, hajde onda da se odazovem tom pozivu, da bismo svi zajedno napravili neki boljitak. Da ne zaboravim, iza vas stoji EU za tebe projekat i podržala Evropska unija. Da, i fondacija. Ovaj projekat ne bi mogao apsolutno da se realizuje i on se realizuje u okviru projekta Beogradske otvorene škole Zeleni inkubator i finansijski ga podržava Evropska unija i fondacija Friedrich Ebert. Zanimljiva priča, verujem da je došla do naših Paraćinaca i verujem da će doći makar do njih nekoliko, pa onda neka naravno oni šire priču koliko brinu za svoj dom, svoju ulicu i grad u kojem žive. Radite lepu, korisnu stvar, nastavite tako. Mnogo vam hvala na gostovanju. Naša gošća je bila Anđelka Milanović iz Udruženja građana Ekosis Paraćina. Hvala na pažnji.